Majka, bamba da vas smo išli. A šta kod vas znači kad vas pošalju po cilindar? Znači da je gospodin pozvan u dvor i tu stvar treba brzo svršiti, obivalo je da po kome donesem cilindar. A on ga samo pogleda kao krava mrtvo tele i veli, dockan, nosi natrag. Ama, šta se vas zanmajete, dajte taj cilindar! Oca? A zašto ga zovu? Oh, Bože, kako se nijedno dete nije izmetlo na mene, evo svi glupi na oca! Šta kažem, to sam smislio. Otac da mi izradi jedan zajam kod klasne lutrije na privredne ciljeve u nekih 12.000 dinara, sa time ću ja lepo da otplatim dugove. Kako ti to? Otac ono, otac ono! Pita se to vada još kogod! Pa pitaju se i ostali ministri. A ja? Izvinite, ja sam došao da vam javim da ste postali ministar. Pa znam ja da vi to znate, ali ja sam htio prvi to da vam javim. Dobro, hvala vam, hvala. Već razgovarao sa čovekom, primio se za provodadžiju. Baš lepo. Pored mene živoga već razgovarao sa čovekom. A pa pravo da ti kažem, neću ja tebi za ljubav da propustim ovako lepu priliku. Pa znate šta? Treba reći devojci da se obuče. A šta mislite, je li ja trebam da se obučem? Ma ide, šta ćeš mi ti? Idi se ti udaj za svoj račun ako hoćeš, a nas ostavi na miru. Dobro kažete, ja ću se udati za svoj račun, a vas ću zvati u svatove. Ne bih nikad inače, ali moram reći, zamislite, gospođo, opsovao mi mater. Samo u slučaju kad bih znala da me vara. Pa varate. Pa ko to kaže? Muško je, mora da vara ženu, tako je to od Boga. Pođe i ministar ti učinio ma kakvu uslugu. Vi me, jel te, nećete zaboraviti? Ništa, ne brinite. Vi ste pamtili moje ime? Pera, pisar iz administrativnog odelenja. Ma, sve znam. Da li na vas onako lako natrče muški? Pa, znate kako se kaže, muški su muški. Oni natrčavaju uopšte lako. Kažu opasne koga se dočepaju novine. Ma, more, kakve novine? Nisu one ni izdaleka opasne ko familija. Ali ja sam poštena žena, gospodine. Excellent, pa to je baš ono što je interesantno. Jer kad nepoštena žena ima ljubavnika, to onda i nije. Ja vas uveravam, gospođo, da ćete biti zadovoljni. Pa sad šta mu Bog da? Kad je otmeno, nek je otmeno! Nije nikad obratio pažnju na mene. Ma šta ja imam da obraćam pažnju na vas? Bože moj, pa muško ste. A jesi ti sigurna u sebe? Sve dotle dok se ne bih uverila da me varaš. Otkud sad to? Pa majka mi je rekla da će me uveriti. Eto, kažem ja tebi da će ona mene blombirati, kažem ja tebi, a ti mi ne veruješ. Ama kakva udaja pobogu čoveče? Ma zar nije ona udata za mene već 2 godine? Jeste, ne kažem da nije. Vidiš, ja sam takav karakter da nikad neću da kažem da nije ono što jeste, samo... Šta samo? Mi tu da ju ne računamo. Eto sad možda biraš, da li više voliš ženu ili klasu. E pa znaš šta, ja bi najviše volio ženu sa klasom. Rotko, tebi strugane, pa ti hoćeš lubendinju. A... Molim pokorno, gospođa ministarka, razbio je nos sinu engleskog konzula i psovom oca. To mu opsova oca! I on je meni! Pa nije istina, nevalo vaspitano da... Ja mu sasvim lepo kažem, skloni mi se sa puta ili ću te haknem. O meni oraj, ora. To znači na engleskom jeziku ti opsem oca. Kažem ja njemu, gospodine Ninkoviću, znam da ste pisali ljubavno pismo, čitao sam ga. Koji ga čitao? Ja! Napolje, bitango! Zamisli! Pa gde se žena kod živog muža može prositi? Ti sad navijaš na ono tvoje, drugo je ono za tebe. A što drugo? Zato što je drugo. A
Ajda, nije drugo, bit će drugo. A ne vidim ni tebe, Sojo. Čudnova to, baš za mene kažu da se mnogo viđam. Pa sad, Sojo, niko nikog ne olajava ako nema zašto. Pa jesi to što kažeš, tetka Dasa, zar bi tvoju kuću olajavali da nisu imali zašto? Znate, ja sam rod po ženskoj liniji. Pa evo, ja sam po ženskoj liniji, ali vas ne poznajem. Čudo! U ostalom sve to ne menja stvari. Ja znam da ste vi meni rod. Ja se toga ne odričem. Radije bih ovdje poginuo nego što bi se svoje familije odrekao. Neka me Živka pita, pa ću joj kazati. I preskoči nju kad neće kao familija i kao rod, nego se nešto uz nos. Ništa ja uz nos, nego hoću svoje. E, dobit ćeš svoje, upiši vaso. Nego mi je za ono moje dete. Nekako Bog mu nije dao dar za školu. Izbacili ga iz svih škola. Ama jednom za svagda. Ako možeš da učiniš nekako da bude državni pitomac. Kad je dete tako bistro, šteta bi bilo da ga država ispusti. Ujka, vaca, državni pitomac. Mislio sam, Živka, radiš kakvu koncesiju? Da posećam na vreme kakvu državnu šumu. To bi vam svakako moglo poći za rukom, a državu baš ništa ne košta. Nije država sadila šume, pa da je žao da se seku. Čast mi je predstaviti se Rista Todorovića, kožarski trgovac. I počasni konzul Nikaragve. Da, tačno. Čuo sam za vas i baš mi je milo da se upoznamo. E, dakle, ti si to obešenjaše jedan, a? Gledaj, molim te, koliko trbušićima Lola Nikaragovska, a? Nikaragova, crni Nikaragova, pa šta ćeš ti tamo? Ja, ne znam, sudbina valjda. Nikavaso, spašavajte, vi ste me natjerali da se sakrijem kod sobarice. Pa to li je, Nikavasa? Da, ja sam Nikavasa, ja. Ej, zavasio se da Bog da. Takav se slučaj desio ovih dana u kući mandarina si popo. Taj mandarin si popo, to je otec Simo Popović. U njegovu ženu jednu odvratnu babu. A ta odvratna baba, to je majka. Smrne najđe. Pa šta kažeš? To što ti kažem. Jo, Čedo, Čedo, pa šta si uradio? Epe, neka ona vidi da iza Čeda ume da blombira. Verujte, ne mogu dušom da danim od razne sednice. Znate, kad sam bila ministarka, sva ženska društva izabrala su me u počasne odbore. Pa sad eto tegli. Dede, što se sad pravite? Učili ste i vi bridž. Nisam samo ja. Zbog mene, jeli? No, ne do Bog da sam ja ministar, pa bi ti video da li bih ja zbog tebe dala ostavku.